Prvo se želim zahvaliti što sam imala priliku učestvovati u ovom projektu. Želim se zahvaliti udruženju LAN i udruženju mreže neformalnog obrazovanja. A u ovim projektima sam naučila kako uz pomoć drugih možemo postići više i možemo postići neke važne ciljeve i dosta toga postići s drugima. Kojim se aktivnostima učestvovala? Učestvovala sam u svim aktivnostima, imali smo i izlet, imali smo i obilazak grada i farbali smo dječji park. Meni je najzabavnija aktivnost bila kad sam išla na planinu Plješevicu, nekako mi je bilo najzabavnije i provela sam jako puno vremena sa prijateljicama i družili smo se i pričali bez ikakvih svađa. Evo neke od aktivnosti na kojim sam bila. Na primjer, išli smo obići grad Bihać, što je jako bilo zanimljivo upoznati svoj grad još više i saznali smo jako puno novih stvari. I onda smo išli farbati parkove i to, pošto i to mi je isto jako bilo zanimljivo, zato što djeca se igraju tu i pošto su farbe otišle, pa smo mi to samo prešli potom i malo smo šarali jedne druge s farbama. Moja omiljena aktivnost bila je šetnja kroz prirodu kada smo prošetali kroz našu planinu Plješevicu gdje nam je mentor pričao raznim divljim životinjama i svi smo se zajedno družili i uživali, a preporučujem i drugim mladim ljudima da se pridruže ovoj organizaciji zato što ćemo se svi upoznati, zajedno družiti i naučiti nove stvari koje nikad nismo ni mislili da ćemo zajedno. Išli smo na puno radionica, a moja omiljena je bila kada smo išli na planinu Plješevicu. Tu je bio vodič Karlo i Alma, išao sam sa prijateljom. A također smo i obišli grad Bihać koji je bilo zanimljivo obići zato što smo naučili puno više o našem gradu.